informacije, evo je oglašeno u službenom glasniku, da je doneta uredba o prostornom planu prostorne namjene za nacionalni fudbalski stadion. Trenutno su u Beogradu, a to je područje Beograda, pošto nacionalni stadion se podrazumeva da će biti u Surčinu. Dešava jedna nova megalomanska pljačka novca građana Srbije i mi smo toga smo morali da reagujemo i reći ćemo koji su sve akti i šta smo sve preduzeli protiv toga. Koruptivni režim u Beogradu nekako osjeća da mu se bliži kraj i mislim da je konačno rešio da što pre i što bolje, što se kaže, zabode ašor tamo gde može da bi obezbedio sebi još koju milijardu u džepu. Ono što je se dešava, što je ogroman problem, a to imamo najave, bit će rušenje Beogradskog sajma. Beogradski sajam će se rušiti, na njegovo mesto se širi Beograd na vodi, a sajam se seli na njivu u Surčinu. Tu njivu i taj ceo projekat od plašta nacionalnog stadiona fudbalskog će građani Srbije platiti preko milijardu evra. Javnost, ne znam da li je upoznata, Beogradski sajam je već ostao bez dela svoje parcele, parking je već, jedan deo parkinga je već prebačen Beograd na vodi. Mi kao što znamo, Beograd na vodi je užasno štetan projekat, ne samo da donosi infrastrukturni haos, ne samo da kanalizacija se izliva direktno u reku, već to je jedan ogroman koruptivni projekat, javno-privatno partnerstvo koje građani Beograda u ovom trenutku duguje preko 100 miliona eura, a profit od prodaje stanova skuplja naravno privatnik. Znači, osim što se ruši biser Beograda, što je Beogradski sajam, mi imamo izgradnju nacionalnog stadiona koji apsolutno nije nešto, neki prioritet koji građani Srbije u ovom trenutku kojima treba. Više o tome ćemo govoriti naravno našim poslanicima iz kluba. Ja sam samo hteo da kažem da smo zbog ovoga pokrenuli jedan zahtev, a to je da se hitno sazove anketni odbor u Skupštini Srbije, gde će Siniša Mali, ministar Vesić i gradonačelnik Beograda probati da obrazlože poslanicima zašto je ovaj plan toliko prioritetan i zašto su u ovom trenutku, kada nema struje, kada Srbija nestane, kada je poljoprivreda na takvom niskom nivou, se Srbija zadužuje i insistira se na planu nekog preseljenja sajma na Surčin za 900 miliona sada, a bit će preko milijardu evra kasnije u Surčin koji nema u srednju školu, recimo. Tako da bih sad zamolio poslanika recimo Nešića da kaže više. Hvala Đorđe. Srbija nestaje, rezultati popisa su katastrofalni, a mi sada se bavimo infrastrukturnim projektima. Za nas, za poslaničke grupe, patriotizam predstavlja ulaganje u naš narod. Mi smo u plenu više puta pričali kada je bila rasprava u budžetu, da trebamo ove novce za prebacanje manovim preduzetnicama, ženama na fleksibilnom radnom ugovoru koji sada nisu pokriveni. I sad, ni 5% ovog novca koji će se ulagati u nacionalni stadion bio bi dovoljno da pokrije sve potencijalne buduće majke. To je patriotizam i to je ono što mi trebamo da negujemo. Takođe, naša poslanica Jelena Karolić je više puta naglašavala i snažan je borac da treba da se poveća subvencija za poljoprivrednike. Poljoprivreda je u katastrofalnom stanju, zanemarena je skroz. Ministarka nije kompetentna da vode ovo ministarstvo, ona je, kao što i sama naglasila, tek krenula da uči o ovom problemu. Moramo da se fokusiramo na ono što nam je zaista primarno, ono što nam je važno. A to smo mi, to je naš narod i to je nešto što treba da stavimo u fokus, da se svi zajedno borimo. A novac za nacionalni stadion zaista nije prioritet ovog trenutka i za skandal da smo premeštani Šumada, izvinjavam se, Beogradskog sajma. Ovo je sve, da kažemo, i jedan plan za Belgrade Expo 2027, kada se očekuje buduća predsjednička kandidatura, nekog njihovog novog kandidata i ovo je zaista jedan dugoročni plan koji moramo svi zajedno da sprečimo. Pozivam sve građane da se usprotivimo velikom projektu. Hvala vam. Ja se izvinjam, samo ostao dužan, pripremio sam. Ovako izgleda, ovo je nacionalni stadion, projekat koji smo, pardon, render projekta koji smo mi svi imali prilike da vidimo i uglavnom vidimo ovu sličicu. Ovo ovde, to je što Nikola govorio, to je taj Expo 27, ovo sve zajedno sa naseljem za građane, hotelima i ostalo će koštati građane Srbije preko milijardu eura. A mi danas
u Beogradu i imamo sajam i imamo fudbalski stadion. Ovo je čist hir i čista pljačka ove mafijaške vlasti i mi ćemo se zaista protiv toga boriti, a više o tome šta je rekao, šta je rekao državna revizorska institucija, fiskalni savjet, reći ćemo nema še zalegati. Poštovani predstavnici medija, pa jako interesantno na šta je vlast spremna da potroši ovoliki novac. Dakle, potrošiti milijard evra u suštini jedan fudbalski stadion je zaista neprimereno i neprihvatljivo. U prethodnim nekoliko sastanaka odbora za privredu, odbora za financije, čuli smo od raznih državnih institucija kako je njihovo mišljenje, a interesantno da je Fiskalni savet tražio razrešenje ovog projekta, kao što verujem da je državna revizorska institucija ima mnogo pitanja koje treba da postavi i predsjedniku, i Srpskoj naprednoj stranci i naravno onima koji su odlučili da se ovako u jednom teškom vremenu pravi nešto u čemu u suštini građani neće imati nikakvu korist. Moje pitanje je u čemu je svrsishodnost jednog ovakvog projekta? U trenutku kada poljoprivrednici prosipaju mleko, kada proizvođači stoke sastavljaju kraj s krajem, kada su u problemu i voćari, i ratari, i povrtari, kada umjesto da postanemo država koja na najbolji mogući način proizvodi velike količine hrane koje onda može da proda pa da zaradi i poljoprivrednici i država, mi ćemo spiskati milijardu evra u jedan ovakav besmisleni projekat. Ko će od toga da ima korist? Igraće se fudbal i bez stadiona. Fudbal se i sad igra. Igra se na toliko mesta. Zašto nam treba da potrošimo milijardu evra za izgradnju još jednog stadiona? U situaciji kada imamo problem sa potrebama da se na drugačiji način organizuje privreda, u situaciji kada krcamo u dugovima na razni način, država se pozajmljuje i uzima kredit, kada uzmete kredit koji iznosi milijardu evra, pa koliko će da bude kamata na njega? Pa ko će to da plati? Ko će možda i Jorgovanka tamo da plati? Neće, Jorgovanka će ide u penziju za dve godine i mi ćemo da platimo. Svi mi ćemo da plaćamo, naša djeca će da plaćamo. Zašto? Zato što je nekom palo na pamet da se slika. Šta bi s kanalizacijom? Šta bi sa prečistačima otpadnih voda? Šta bi sa razvojem industrijskih zona po Srbiji? Ništa. Zato ćemo imati stadion. Prosto to nije način na koji treba da se upravlja javnim sredstvima. Stranka zajedno protiv toga, poslanička grupa, moramo zajedno u našem parlamentu traži anketni odbor i hoćemo da čujemo odgovore na sva ova pitanja. Hvala, imate li pitanje za nas? Ako nemate, ja vam se zahvaljujem.